se tiče svih dešavanja na Kablaru i ovog 4.10. kako sam dobro rekao i događaja pre toga, policijski službenici su postupili blagovremeno po svim prijavama građana, bez obzira na to da li se oni zalažu za izgradnju ili nas to ne interesuje. 4.10. policijski službenici su postupali po planu obezbeđenja štićenja ličnosti koji uživa bezbednostnu zaštitu. U jednoj situaciji, vidjeli ste, sad neko ima ove snimke, neko ima one snimke, na nekim snimcima se vidi jedno, na nekim snimcima se vidi drugo, imamo i mi snimke. Ovo ostalo sve išlo uživo, ako dobro to znate. O tome smo obavestili nadležnog javnog tužioca osnovnog tužilaštva u Čačku. Nadležni tužilac doneo odluku da se 3 lica koje smo mi ovdje doveli zadrže, da se zadrže do 48 časova. Čuo sam neke medijske, pa zašto je bilo, što smo do 48, što smo trebali da budemo toliko, a bili smo kraći i tako dalje. Lepo ovlašćenje tužioca kaže do 48 časova. I to je mera koju isključivo tužilac može, ne može policija da zadrži nikoga i da odluči o tome. Znači, tužilac je to naložio policiji, policija je to uradila. Lica su provela koliko je 7-8 sati, znači mi vodimo lica kod tužioca na saslušanje kada to tužilac kaže. On je mogao da njih zadržimo i 1 sat, i 3 sata, i 47 sati, ali tužilac je tako odredio. Znači, mi smo ti koji postupamo po nalogu tužilaštva i ništa drugo. Jesu li vaši službenici dali... Naši službenici će davati izjave kako ih tužilac bude pozivao, kako se on bude bavio tim predmetom, mi na to ne možemo uticati, on će sigurno sve ono što budu mogli i znali i svedočiti o onome u čemu su učestvovali. To nije ni prvi ni posljednji put. Ja bih, mislim, ne bih da budem dosadna, ali konkretno hapšenje Dragana Simovića, kažete, pogledali ste snimke, ako možete samo komentar, vezano konkretno za njegovo hapšenje. Pa ne znam šta očekujete da vam kažem. Dragan Simović i kako se zovu druga lica, oni su dovedeni na osnovu toga što je prezentovano njihovo ponašanje i snimci sa lica mesta. O tome je odlučio tužilac, zašto je odlučio tako, morali bi njega da pitati, odnosno nju.